smo, među nama smo. Ove godine slobodno možemo da kažemo da ništa nije kako treba ili barem gotovo ništa. I sad, jesmo li o tome već pričali? Jesmo, evo već dva sata. E, ali ako pitate našeg mladog reditelja Nikolu Stojanovića, e, on će imati potpuno suprotan odgovor. Tako da, u stvari, kad imate i ove godine koje mi imamo, neki od nas, onda je bitno valjda i taj ugao posmatranja. Sve kako treba. Kako bismo mi voleli da živimo makar 5 minuta u tom filmu, jeste naziv njegovog novog kratkog filma koji je osvojio specijalnu nagradu na festivalu kratkog filma u Provansi. A tim povodom danas među nama jeste glumica Jelena Stupljanin. I baš smo se obradovale kad smo se videle, jer ste dugo videle nismo. Tako je. Pa čekaj, Jelena, vidi. Kad neko kaže sve kako treba, je li to, evo reci mi pošteno, je li te to odlučilo i opredelilo da budeš deo kratkog filma? Daj mi da bude sve kako treba, pa neka i kratko. To je interesantno, zato što taj film je zapravo imao potpuno drugi jedan naslov kad smo mi počinjali da ga radimo. I mislim da je sve kako treba naslov nastao tek kada je film završen, kada su Nikola reditelj i Nađa Petrović scenaristkinja pogledali, završili montažu i ceo film i zapravo uvidjeli da je to idealan naslov, jer da li je sve kako treba? Aha. Naravno da nije, odnosno da li jeste na kraju ili nije. To je onako s jednim stvarno virtuozan onako rediteljski i scenaristički poduhvat ovo dvoje mladih ljudi koji su napravili nešto na što sam ja kao glumica izuzetno ponosna, iako je kratki film, studentski film zapravo, a oni su tako ga napravili autentično, toliko lepo, humano, dobro. Svako ko je pogledao film do sada je oduševljen. E sad, jeste kada se vidi sadržaj tog kratkog filma i tvoja uloga u tom kratkom filmu i kada se vidi naslov da je sve kako treba, teško da će biti tako baš, jel? Da. Jer to je jedna ozbiljna ljudska drama i tvoja priča koja se susreće sa onim što bismo možda mogli nekako da vidimo da se mnogi u nekom ozbiljnom i običnom životu susreću. Tako je. I to je zapravo njihova, da kažem, suptilnost u tome kako su vrlo jednu, tako kako bi rekla, možda neki bi rekli trivialnu priču, napravili na jednu duboku ljudsku dramu, zapravo o čemu se radi. Samohrana majka Jovana želi da proslavi svoj rođendan sa svojom ćerkom, tinejdžerkom Sarom, i sve bi to bilo u redu da Sara ne pozove na taj rođendan njenog bivšeg muža, odnosno svog Sarinog oca, Jovaninog bivšeg muža, da im se pridruži. I tu zapravo krene da se otpetljava čitava dinamika i njihovog odnosa i to zapravo kako ljudi u današnje vreme negde i žive. A pogotovo majke koje su, da kažem, u nekim mojim godinama, koje imaju ćerke, tinejdžerke i taj susret generacija, spoj, njihovi odnosi, to je sve ono što ovaj film istražuje na vrlo jedan lep način. Ali kad to dobije i prosto nagradu u Provansi, onda to sigurno znači da je da ima tu estetiku koja ume da razgovara na svim mogućim meridijanima. Tako da očekujem da ćemo mi još pričlušati o tom filmu. Ja se nadam. Ovo sad tek kreće festivalski život, tako da bit će dosta toga. E pa sada, ono što mene zanima, to je kako si se ti snašla iz toga sve kako je treba u tome što će tek da dođe, a zove se kako? Zove se Jel Kamionđije, neki remake. Mislim, nije remake, to smo više puta pričali, bio je Tika ovde. To su one kamionđije koje žive danas. Koje su to kamionđije današnjega doba? Da, da, da. To su svakako ljudi koji su odrastali uz one kamionđije. Dakle, uz Paju i Jareta. To su te neke generacije koje su sada u tim njihovim godinama. I oni imaju apsolutno sadašnje svoje muke i probleme i dileme koje su na jedan vrlo duhovit zapravo način prikazane. Čekaj, šta ti tamo igraš? Ja igram Žićinu, dakle Stike Stanića, svastiku. Čekaj, ako bismo tražili sada neku paralelu sa onim kamionđijama, ona ne postoji. Ne postoji, tako je. Tako da nemojte tražiti, nema je. Tako je. Da, da, ja sam autentičan lik. Iako je scenariju pisao Gordan Mihić, zapravo dramaturg je bio Željko Hubač i sasvim je nova stvar u pitanju i to nam je vrlo drago zbog toga jer niko se ni ne trudi da napravi remake onih kamionđija. A to je teško bi se i pravilo. Tako je, nema ni potrebe, ali sadašnje kamionđije zaslužuju isto svoju priču. To sad počinje zapravo da se emituje vrlo brzo. Jeste. Koliko sam ja shvatila, poslednje nedelje decembra, mislim čak 28. To je pred novu godinu. Tako je. Gledaš ti to?
pre nego što krene u to neko uopšte te serije? Retko kada zapravo volim da gledam sebe, odnosno nisam baš ljubitelj svojih nekih dela. Samo kada čujem da je nešto dobro prošlo, onako krišom pogledam. Tako da nisam ništa još pogledala i ne znam kako će ovo da izgleda, kako će da bude, ali radujem se tome pre svega zbog svojih stvarno dragih kolega s kojima sam radila, ali i zbog toga što Bojan Dimitrijević igra u prvoj epizodi. Taj Bojan Dimitrijević zapravo ništa nije značio do prošle godine, a onda je počeo da važi i da znači sve. Tako je. Da, da, tako da ću pogledati sigurno. Da, da, taj deo posebno, jel? E sad, da, ali kad sada kažeš... Ispričali smo danas i Kokan je bio na početku emisije i pričao je on i krenuo je pažnju stvarno na ljude koji u ovom trenutku ozbiljne probleme imaju, egzistencijalne, a bave se umetnošću i posebno oni koji su samostalni umetnici, dakle i honorarci, oni koji nemaju stalan posao, ni u jednom pozorištu, ne snimaju filmove, nisu u serijama. Da, eto, kako sad? Ja sad ne mogu te pitam kako vi svi živite, ili živite kako živite, mislim kako i svi drugi, neki drugi. Tako je, ja sam stvarno zahvalna, prezahvalna na prilikama koje su mi se ukazale ove godine da glumim, da uopšte radim svoj posao i svakom poslu kojih je, eto, sticajem srećnih okolnosti, bilo dosta za mene, ali sam isto tako svesna i u stalnom sam kontaktu sa koleginicama i kolegama koji nisu imali taj posao. I u tom smislu, pa šta reći, mislim, toliko toga je već rečeno i u umetnosti i o tome gde se nalazi umetnost i tako dalje. Ja samo, eto, prosto kada posmatram sve to nekako sa strane, jer samo mogu da posmatram, fascinantno je koliko i na koji način je ovo doba u kojem živimo, ova država u kojoj se mi trenutno nalazimo na pogrešnoj strani istorije. Bukvalno, znači u svakom smislu. I prosto kada prođe jedno vreme, kada se istorija poslaže kao što se uvek poslaže, ovo će biti označeno dobro kao doba korone i tako dalje. Ali koliko nije vođeno računa o ljudima, radnicima u svakoj oblasti, pa naravno i umetnosti u ovoj zemlji. I to je prosto fascinantno. Korespondenciju igraš, to znam, publika obožava, to znam. Igraš u podne, verovatno, kao i svi drugi, kad si u situaciji da igraš, govorim sad o ovim korona merilima i predstavama. Ti u stvari igraš Julišku. Tako je, Juliška, Julijana Tolnaj. Jeste. Cirkuzantkinja i konjokrotiteljka, kako ju je Borislav Pekić nazvao i napisao. I to je meni jedan izuzetno drag lik. Pre svega zbog teksta, zbog toga što je Gorčin Stojanović režirao, a pored toga igram sa plejadom fantastičnih glumaca Anica Dobra, Branislav Lečić, Slavko Štimac, Bane Vidaković, Joakim Tasić. E, mnogo lepo i mnogo mi je drago što si među nama. Pozdravi kod kuće sve. Hoću. Dogovorit ćemo se da nam dođete kad bude lepo raspoloženja i kad bude malo drugačije, pa da onda pričamo o svemu. Ne smem da obećam, ali ja ću rado uvek. Tebi su vrata uvek otvorena. Hvala. I gospodinu su vrata uvek otvorena. Možda nađemo još neke teme osim ovih glumačkih. Ima tu o čemu da se priča. Namerno smo završili priču sa ovom predstavom, jer je u stvari u ateljeju početkom 80-ih tu ulogu igrala Ružica Sokić. I to je takođe jedno lepo podsjećanje. I evo, mi tebi se zahvaljujem, a mi ćemo da nastavimo, evo, da se sećamo. Za dva dana 19. Hvala ti puno, vidimo se. Za dva dana 19. decembra navršava se 7 godina od odlaska jedne od najvećih diva jugoslovenske glumačke scene, neponovljive Ružice Sokić. Tim povodom, u Udruženju za kulturu umetnosti i međunarodnu saradnju Adligat u Beogradu otvoren je legat koji će nastaviti da čuva uspomenu na obožavanu umetnicu. Nažalost, posetioci će zbog pandemije morati da sačekaju neko bolje vreme, da uživo vide značajan deo Ružičine zaostavštine, a delić postavke možete videti na ovim fotografijama. Evo, u ovom času možemo svi zajedno. U Jugoslovenskoj kinoteci nalazi se filmska, a u Udruženju Adligat sva ostala građa koja čuva uspomenu na lik i delo jedne od najvećih glumica na ovim prostorima. E, a oni nisu imali izgovor i nisu prljali životnu sredinu, zato su sada i pobednici velikog nagradnog konkursa SBB fondacije Eko
rekonstrukcija ili je rekonstrukcija. Ne vidite, ali možda ćete vidjeti malo R, pa onda veliko eko, pa onda strukcija, pa tako to ide. Naša ekipa razgovarala sa njima i ovo su pobednička rešenja. Kada odlučite da šarate gume, skupljate kamenje, da izgradite česmu i da razne palete pretvarate u klupe, onda dobijete jednu ovakvu igraonicu. Vesnin trošak bile su samo boje za farbanje. Sve smo napravili od starih stvari, iskoristili smo, znači nikakav novac nismo ulagali. Iskoristili smo stare stvari kojima smo dodali boju, udahnuli im dušu i napravili to što smo napravili. I oko moje ideje se okupila jedna divna ekipa mladih, kreativnih ljudi koja je pomogla da to sve tako lepo izgleda. I mi smo se tu celo leto družili, deca i mi smo, svi smo uživali i stvarali u toj igraonici jednu magiju. Selo moje lepše od Pariza. Deviza je Branislava Andonovića iz Pakleštice kod Pirota, koji je zajedno sa grupom mladih oživeo svoje selo i organizovao čišćenje dela Zavojskog jezera i tom prilikom reciklirao veliku količinu plastičnih flaša. Mi smo se zajedno svi nekako ujedinili u pokušaju da uradimo nešto pozitivno i korisno za svoju zajednicu, za svoje selo konkretno, jer smo tamo odrasli i jako kvalitetno detinjstvo proveli. Sada ostalo je nekolicina nas, znači pokazali smo da ako smo udruženi i zajedničkim snagama možemo mnogo toga da uradimo bez neke preterane podrške šire zajednice. A kada se borite protiv klimatskih promjena, pošumite 37 ari u blizini Kruševca i zasadite preko 1000 stabala kestena i hrasta, prvo mesto na eko konkursu vam je zagarantovano. Ja mislim da smo poslali dovoljno snažnu poruku u smislu da je samo potrebno malo volje, nije potrebno puno financija, jeste potrebno rada i entuzijazma. I u smislu da volite ono što radite i da želite da vratite prirodi ono što joj uzimate, jer to je u stvari taj naš motiv. Mi smatramo da jako puno uzimamo od prirode, bez nje ne možemo i ovo je jedan mali doprinos naš kako možemo to da vratimo, a da niti da nas košta puno vremena, niti da nas košta puno para, a znači dosta. Iz SBB fondacije poručuju da su učesnici premašili njihova očekivanja, da je bilo veoma teško izabrati pobednike, te da su dobili podstrek da nastave da brinu o životnoj sredini. Svako može da pomogne, svako može da utiče na životnu sredinu i sve bi bilo drugačije kada bismo krenuli od sebe. Znači, bilo šta o čemu razmišljate da možete da krenete da radite danas, krenite da radite i stalno dopunjujte, stalno uvodite nešto novo i naša životna sredina, naša priroda biće mnogo lepše i zdravije. Na konkursu je bilo 510 ekoloških rešenja, a ono što je svima zajedničko je sama ideja. Ne prljaj, nemaš izgovor. Nemanja Vidić, Televizija Nova. A vodeća telekomunikaciona kompanija u Bugarskoj Vivacom, koja posluje u okviru United Grupe, svrstana je među prvih pet najbrže rastućih provajdera satelitskih usluga za poslovne korisnike na svetu. Prema podacima Svetske asocijacije satelitskih komunikacija, VTA objavljuje godišnju rang listu kompanija koje se bave prenosom satelitskog signala u komercijalne svrhe. Kriterijum za rangiranje je rast godišnjeg prihoda u poslednjoj fiskalnoj godini. I evo ga, kraj. Moram samo nešto da vam kažem. A da budem kako treba, da citiram. Ne predaj se nikad osim kad moraš. Jedan od divnih i fenomenalnih izreka Alana Forda. Ako ste se tamo našli i ako ste nekog drugog našli među njima, na dobrom ste putu. Vidimo se sutra.